Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga, u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Na putu zdravlja. Gotovo svakodnevno čujemo da ljudi upotrebljavaju reč stres, tako da nam se čini da skoro svi znaju šta je, da ga prepoznaju, ali često nisu mogućnosti da ga spreče ili ublaže njegove štetne posledice. Često se žale na stres na poslu, školi, kod kuće, na šalterima, u prodavnici, u saobraćaju, a u isto vreme osjećaju se nemoćnim da bilo šta preduzmu. I verujem da nema pojedinca koji nije doživeo stres, po tome smo svi isti, ali se razlikujemo po načinima kako se nosimo sa tim, izlazimo na kraj sa stresom. Postoje brojni načini kako otkloniti stres koji nas zadesi i šta činiti da do stresa uopšte ne dođe. O ovoj temi danas u emisiji Na putu zdravlja razgovaramo sa psihologom Ivanom Ćirić. Ivana, dobrodošli u emisiju Na putu zdravlja. Hvala na pozivu. U svakodnevici stres je jedno od gorućih pitanja, možemo da kažemo svakako i u životu savremenog čoveka. Jer danas retko ko može da kaže da ne živi pod stresom. Kakav je to pritisak sa kojim se mi suočavamo? Bez stresa zapravo ne možemo, jer u suštini je to nešto što je zdravo i potrebno ljudima. Jeste. Pa živimo u takvo vreme da jednostavno ne možemo da izbjegnemo stres. Susrećemo ga svuda, bukvalno u svakoj oblasti našeg života, kako ste rekli, na poslu, u međuljudskim odnosima, u porodici i u širem društvu. I jednostavno naš cilj kada govorimo o stresu nije potpuno život bez stresa, zato što je podjednako stresno kada nemate nikakav izazov u životu, kao i kada ih imate previše. Tako da neka optimalna doza stresa za svakog od nas je dobra zato što nas čini energičnima, produktivnima i jednostavno možemo da postavljamo ciljeve, da vežbamo svoje sposobnosti, da se izgrađujemo kao ličnosti. E sada, kada govorimo o stresu koji nije dobar za nas, to je stres koji je intenzivan, koji dugo traje i kao što ste kazali, sa kojim ne možemo ili ne znamo kako da se izborimo. I kada se dugo nalazimo pod tim pritiskom, pod posebnim naporima, da postižemo, odnosno ostvarujemo izvesne zadatke i da postižemo određene ciljeve što smo ih sami postavili, što nam nameće posao, društvo i tako dalje, onda možemo da iskusimo neprijatne simptome stresa i ako kažem još duže istrajavamo u takvoj jednoj situaciji, a ne pronađemo metode, odnosno ne praktikujemo strategije za smanjenje stresa, onda možemo da iskusimo određene zdravstvene probleme. Evo, svemu tome ćemo danas govoriti u emisiji Na putu zdravlja, ali prvo, čini mi se ono što je najvažnije, da definišemo zapravo šta je stres, kako je to stanje sa kojim se naš organizam suočava, šta je stres, a šta nije stres. Jeste. Pa, kada govorimo o stresu, prvo treba da znamo da postoji stres, odnosno stresori, izazivači naše reakcije, odnosno stresa. Stresori mogu biti, odnosno proizilaziti iz spoljašnje sredine i to su drastične promjene u ovoj našoj okolini. Često se te promjene su takve da izazivaju, odnosno zahtevaju od nas adaptaciju na novom nivou, odnosno novo funkcionisanje. Izbacuju nas iz tog nekog svakodnevnog funkcionisanja na koje smo se navikli i zahtevaju od nas dodatnu adaptaciju, dodatno zalaganje, dodatno psihofizičko angažovanje, odnosno dodatno psihofizičko naprezanje. Takve situacije možemo da ih svrstamo u tri grupe. To su katastrofični događaji poput zemljotresa, poplava koje smo imali prilike da vidimo i da neki od nas i dožive. Takođe mogu da budu teroristički napadi. Znači to su neke katastrofične situacije koje mogu biti širokih razmjera. I kada je veliki broj ljudi uključen u takve situacije i on je pod stresom, možemo da kažemo. Jeste, da. Takav je događaj da prosto ljudi gube tlo pod nogama. Radila sam za jednu humanitarnu organizaciju koja je pružala pomoć poplavljenima u Paraćinu i zaista je tu količina stresa koju ti ljudi doživljavaju visoka i trebalo je zaista duže vremena da se priviknu na novonastalu situaciju i da preuzmu svoju kontrolu nad svojim životom onoliko koliko im je situacija dozvoljavala. Druga grupa situacije koje mogu da izazovu stres, to su neki markeri životni i to su neke isto krupne situacije u životu kao što su venčanje,
ili razvod. Zatim stres može da izazove bolest, kako naša, tako i bolest osobe koju volimo, gubitak osobe koju volimo, gubitak posla. To je nešto što je nama ovde u Srbiji nekako svakodnevica. Često se ljudi susreću sa nedostatkom, nemogućnostju da nađu posao ili ga gube. Može da bude unapređenje na poslu i to može da izazove stres zato što su sada to novi zahtevi, novi zadaci, novi oblici ponašanja koje moramo da naučimo. I kao što vidite iz ovog što sam vam nabrojala, znači to su situacije koje mogu biti negativne, ali stres mogu da izazovu i pozitivne neka dešavanja, zato što prosto ne funkcionišemo na svakodnevnom nekom nivou, ne završavamo svakodnevne zadatke, nego se dodatno angažujemo da bismo recimo spremili venčanje ili da bismo naučili kako da bolje izađemo u susret zadacima na novom radnom mestu. I treća grupa zadataka, odnosno treća grupa stresora izazivača stresa kod nas, jeste svakodnevni stres, koga susrećemo bukvalno u svakom aspektu našeg života. Nalazimo ga, kao što sam opre rekla, u međuljudskim odnosima, na šalteru možete da doživite isto stres, pokušavajući da nađete sve papire potrebne da završite nešto. I to su neki svakodnevni uticaji i zahtevi iz spoljašnje, znači sredine, koje mogu da izazovu i neprijatne emocije, pa dodatno da dolevamo mi sami ulje na vatru i da doživlje celokupan bude prilično neprijatan. Da li su ambiciozni ljudi više pod stresom? Jesu. Mogu da budu pod stresom zato što dosta visoke zahteve stavljaju pred sebe. Naročito možemo da napravimo stres sami sebi onda kada su nam ambicije veće od naših trenutnih mogućnosti. To ne znači da možda kroz izvesno vreme ne bismo ispunili ambicije, ali ako rok za ispunjenje tih ambicija ili ciljeva stavimo da je blizu ili da nemamo dovoljno vremena, onda možemo zaista sami sebi da natovarimo veliku količinu stresa, odnosno da budemo pod intenzivnim pritiskom. Evo, naveli ste zapravo šta može zapravo da izazove stres kod nas. E sad, kako naš organizam reaguje na sve te stresne situacije? Postoje određeni simptomi, ljudi različito reaguju. Svaki pojedinac je jedinka za sebe. Jeste. Ono što na predavanjima, kada držim predavanja na temu stresa, želim da naglasim i uvek naglasim, jeste da ne smemo da se upoređujemo sa drugim ljudima kada prolazimo određenu stresnu situaciju. Zašto? Zato što svako od nas je priča za sebe. Svako od nas ima različiti sklop ličnosti, sposobnosti, kapacitete da možemo da izdržimo određene pritiske i jako je važno da se ne upoređujemo zato što neko može u istoj situaciji mnogo lakše da prođe taj period pritiska nego mi i ako se upoređujemo pa vidimo da ne funkcionišemo tako dobro kao drugi, brzo ne izlazimo na kraj sa stresnom situacijom, da možemo još dodatno da se osjećamo i nekako i bespomoćno i nesposobno i tako dalje, tako da ne treba se upoređivati, treba tražiti savete, ljudi koji su prošli slične situacije stresne, ali ne treba da se upoređujemo. Još stvar koja je bitna jeste da kako ćemo doživjeti stres zavisi od naše percepcije, kako vidim stresnu situaciju. Neko će recimo držanje prezentacije, govor pred publikom smatrati izazovom, nečim što će izazvati možda malo tremu, ali neće izazvati nikakav veliki stres i pretrani napor. Dok će neko u skladu sa svojom ličnošću to doživjeti kao izuzetno veliki izazov i imaće simptome koje stres može da izazove, a to je da nam srce brzo lupa, da nam se suše usta, da nam se znoje dlanovi, da jednostavno smo napeti, osjećamo napetost u mišićima, znači u telu. I to je neka karakteristična, su to reakcije na stresne situacije. Inače, kada govorimo o stresu, o tipičnoj stresnoj reakciji, ona počinje sa opažanjem. I školski primer jeste da opazimo recimo medveda, što se teško danas dešava, ali recimo krenut ćemo tako, primetimo da nam je u blizini i automatski znamo da je to pretnja po naš integritet i telesni integritet, znači može da nas povredi. Odmah se izlučuju adrenalin i kortizol koji u delićima sekunde pripremaju organizam da može da beži ili da se bori. Tako da imate ubrzani rad srca, plitko disanje, periferni krvotok se povlači, odnosno krv iz perifernih organa ulazi u veće organe kako bi oni bili snabdeveni kiseonikom da bismo mogli da bežimo ili da se borimo sa situacijom
u kojoj se nalazimo. Danas se ne susrećemo sa pravim medvedima, retko ko ima tu priliku, ali imamo medvede, da ih tako nazovemo, u svakodnevnom životu, koji izazivaju isto takvu reakciju u nama, da ili pobegnemo iz situacije ili se suočimo pa se izborimo sa određenom situacijom koja je za nas u toj tada medved. Recite mi, šta je vaša preporuka kad se suočavamo sa, eto, da kažemo, jednom takvim problemom? Da li se treba jednostavno uhvatiti u koštac i boriti sa tim, ili se treba povući i sačekati da vidimo šta bude? To zavisi od same situacije, od karakteristike same situacije, zavisi od osobe. Imate osobe koje su po prirodi agresivne, ne onom negativnom smislu, nego odmah hvataju za problem, energične su i pokušavaju da reše problem. Imate osobe kojima treba vremena, malo se povuku, ako situacija naravno dozvoljava, malo se povuku da prikupe sve potrebne informacije kako bi donijeli dobru odluku, hoće li se boriti sa tim ili će se povući. Šta je bolje u toj situaciji? Tako da zavisi od ličnosti. Od osobe. Da, i od samog problema. E sad, stresu su izložene i najmlađi, da, jesu, i deca. Jesu. Kada govorimo o stresu, veliki deo stresa roditeljima izazivaju i porodične obaveze, pored poslovnih, i izaziva isto i vaspitanje dece, što je danas veoma veliki izazov. I nekako zaboravljamo da i deca mogu da dožive stres, pa čak i depresiju. I nekako možete da čujete, ma šta, on je mali, šta ti znaš o stresu, šta si se ti iznervirao. Međutim, zaboravljamo da svako od nas ima određeno iskustvo, svako od nas ima određene kapacitete koji naravno godinama i životnim iskustvom rastu, i da deca za svoje godine i za svoje mogućnosti imaju određene izazove koji mogu da prevazilaze njihove sposobnosti, pa mogu da se nađu pod stresom, kao što recimo pretrpan raspored, puno obaveza u školi i tako dalje. Tako da je jako bitno da spazimo i da deca, to jest da znamo da deca mogu da se nađu pod stresom i da znamo kako da im pomognemo. E sad, stres je zapravo jedan proces koji se odvija u nekoliko faza. Jeste. Kada se nađete u stresnoj situaciji, prvo imate fazu uzbune, a to je faza gde primećujete onog medveda o kome smo malo pripričali, primećujemo faktor, odnosno činilac koji je preteći. I pokušavamo da smislimo kako ćemo da se izborimo sa tim problemom, sa određenom situacijom koju nam život nameće. Druga faza jeste faza otpora. Faza gde pokušavamo na različite načine da se izborimo sa stresnom situacijom, odnosno sa zadatkom koji je život stavio pred nas. Da li je to da naučimo kako da živimo bez značajne osobe u našem životu, ili da se snađemo na novom poslu, ili kako da nađemo posao. I ukoliko u ovoj fazi u kojoj se borimo da rešimo problem, nađemo rešenje, onda isplivavamo vremenom iz stresa. Međutim, ukoliko imate osobu koja mesecima ili godinama traži posao i nikako ne može da ga nađe, može da se umori. I to je treća faza stresa, to je faza umora, gde osoba doživljava i umor, i bespomoćnost, i anksioznost, i netrpeljivost, i može da bude agresivna. Znači, reakcije i ponašanje osobe pokazuju da je ona potrošila svoje mehanizme odbrane, odnosno da se umorila i da prosto ne zna kako da reši svoj problem. Stres, rekli ste, različito deluje na svakog pojedinca. Rekli ste da su i zapravo neki od simptoma i lupanje srca, i znojenje ruku. Ali postoji ozbiljniji problemi koji nastaju u samom organizmu i tiču se i našeg nervnog sistema i kardiovaskularnog zapravo. I jednostavno, dođe nekad i do slabljenja imuniteta, bezvoljni smo zapravo. Jeste. Pa mnoštvo je simptomi, mogu se grupisati prema oblastima naše ličnosti. Istraživanja 20-godišnje istraživanja socijalnog psihologa britanskog na primatima pokazalo su da kada se životinje nalaze pod intenzivnim i trajnim stresom, dolazi do promene u strukturi nervnog sistema, a u početku, odnosno prvo u početku kreću promene u funkcionisanju nervnog sistema, i zatim počinju promene u strukturi, što znači da kada prebacimo na nas ljude, kada se nađemo pod intenzivnim stresom, pa primetimo da smo zaboravni, ali to nije ona zaboravnost svakodnevna, da od brda informacija ne možemo da dođemo do one koje nam treba,
nego je to zaboravnost da znamo da imamo taj podatak ili određeno znanje o nečemu, ali jednostavno ne možemo da ga izvučemo ili smo ga potpuno izgubili. To je jedan od bitnih i vrlo važnih simptoma da kada primetimo tu zaboravnost koja je uporna, simptom taj koji nam pokazuje da treba da se zaustavimo. Znači, gubitak memorije je već signal da smo preterali. Kada govorimo o tom toksičnom stresu, i osjećaj preplavljenosti, da je previše tereta na vama, da previše imate pritisaka i da svaki novi zadatak imate osjećaj da ćete pući od pritisaka i da više ne možete da nosite, to je takođe simptom da ste pod toksičnim stresom i da imate osjećaj da ste izgubili potpuno kontrolu nad svojim životom. Pored tih simptoma može se javiti da ne možemo da dobro procenimo. Ako smo bili dobri procenjivači osoba situacije, odjednom se desi da napravimo neku grešku ili poverenje neke osobe, neka osoba stvari naše poverenje iz igra i onda se pitamo kako nismo to pre toga videli. Problemi takođe mogu da se nađu i u ponašajnom aspektu, možemo da se pojave ponašanja koja nisu baš dobra, kao što su korišćenje alkohola, cigareta, određenih narkotika ili tableta. Dakle, ulazi za neku drugu krajnjost zapravo. Pa ljudi pokušavaju da izađu na kraj sa tim stresom, odnosno to pokazuje da su pod intenzivnim stresom i da pokušavaju da se reše toj napetosti, da se oslobode prosto napetosti i pritiska, ali to ne rade baš na najbolji način. Neki od simptoma jesu gubitak apetita ili pojačan apetit. Također možemo da imamo problema sa spavanjem. Najčešće problem jeste nesanica koja dugo traje, koja nas dodatno i sama po sebi već predstavlja stres za organizam, jer ne uspevamo da nadoknadimo energiju u toku noći koja nam je potrebna da bi se sutra borili sa određenim zadacima, odnosno izborili sa određenim problemima. Također, ili previše spavamo. To je pa druga krajnost gde jednostavno vidite da ne možete da izađete na kraj sa stresnom situacijom i onda bežite u san. Dakle, pokušavamo da nađemo neko rešenje za te naše probleme. Da li možemo sami na neki način sebi da pomognemo ili je ipak potrebna pomoć stručnog lica, pre svega psihologa? Da. Pa ja mislim da ako na vreme, ako se bavimo sobom i prepoznajemo svoje granice, znamo gde smo jaki, gde smo slabi, iz prethodnog iskustva smo izvukli određene pouke i naučili nešto novo o sebi, mislim da kada se nađemo u nekoj novoj stresnoj situaciji, možemo da primenimo staro iskustvo i da pomognemo sebi. Metode koje nam mogu pomoći, koje su zaista efikasne, svima dostupne i nemaju nikakvu kontraindikaciju, jesu pravilna ishrana, znači moramo obratiti pažnju na našu ishranu, inače svakodnevno treba da vodimo računa o našem zdravlju, ali posebno u tim trenucima. Zatim fizička aktivnost, moramo se baviti fizičkom aktivnosti koliko god možemo. Odmor, moramo da obratimo pažnju da moramo da imamo dnevni, sedmični, mesečni, godišnji odmor. I povezivanje sa drugima. To su jednostavne metode koje mogu da nam pomognu a jako dobro amortizuju periode stresa i pomažu nam da se rasteretimo napetosti. Bez odlaska kod stručnih lica. Ako to ne pomogne, pa uporno vidite da nešto ozbiljno nije u redu, da posežete za tabletama, pokušavate da se izborite, ali dalje imate osjećaj preplavljenosti i pored toga javljaju se i osjećaj bespomoćnosti, možda i pesimizam i tako dalje, neki znači od simptoma, onda bi bilo dobro potražiti stručnjaka i razgovarati i ako treba da se uključi neka terapija ako smo baš zaglavili u toj situaciji. E sad, pretpostavljam da ima ljudi koji jednostavno kad se suočavaju sa problemom, krenu u suočavanje tog problema koji izazvao stresnu situaciju i kažu ono što me ne ubije, ojača me. Jeste. Jako je dobro. To o čemu govorite jeste naš stav. Generalno to bi trebalo da bude stav u svakoj životnoj situaciji, bilo da je stresna ili ne. A to je da svaku situaciju životnu iskoristimo, okrenemo u svoju korist. Nekako da imamo osjećaj da bez obzira ako sad trenutno nemam kontrolu nad situacijom, brzo učim o njoj i znam da ću pre ili kasnije preplivati na drugu stranu i steći novo iskustvo koje će mi u narednoj situaciji pomoći. Tako da taj pristup problemu je jako dobar zato što zadržavate i dalje osjećaj kontrole.
nad čitavom situacijom. E sad, želimo nekad da se ispraznimo, da izbacimo našu tu negativnu energiju koja se nakupila s obzirom da imamo neku stresnu situaciju. Neki to ispoljavaju vrištanjem, vikanjem, plakanjem, neki šalom. Da li je to na neki način vid borbe protiv onoga što nam se dešava? Pa jeste. Dobra moja profesorica na fakultetu nam je pričala baš kad smo radili i o stresu i o nekim ozbiljnim psihološkim problemima. Govorila je o tome kako ima sobu u kojoj ima jastuke i onda izbaci svoju agresiju na taj način. E sad, do skora to izbacivanje agresije i neprijatnih osjećanja smatralo se dobrim i da u suštini smanjuje našu napetost, do izvesne mere da, ali to ne bi trebalo da nam postane navika, zato što ako naviknemo da na takav način ventiliramo svoje emocije, neće biti možda dobro po one oko nas, jer nekad nismo sami da možemo da vrištimo, nekad se okrenemo prema drugim ljudima i najčešće prema najbližima, pa nekako ispoljimo sav taj stres koji smo nakupili na poslu na najbliže. Tako da do izvesne mere je dobro, ali moramo da pronađemo neki bolji način za ventilaciju emocija. Jedan od odličnih načina da imate dobrog prijatelja ili mrežu dobrih prijatelja pred kojima zaista možete da budete ono što jeste, pred kojima se osjećate da možete da budete i uspješni i neuspješni, ili kako bih ja rekla, da su oni toplo i mekano mesto na koje možete da padnete. Tako da ako imate mrežu takvih prijatelja, odlično. Ako nemate mrežu prijatelja, imate samo jednog, opet je odlično, zato što opet možete da ventilirate svoje emocije. Važna stvar jeste u savlađivanju stresa i emocionalne inteligencije. To koliko sam radio na sebi da prepoznam emocije, pozitivne i one negativne, koje se najčešće javljaju u trenucima stresa. I kako sam naučio tokom životnog iskustva da se nosim, odnosno da kontrolišem te emocije. Recimo, bes se često javlja u situacijama stresa jer smo isfrustrirani iz nekog razloga i onda smo jako iznervirani i besni i sad imamo mogućnost da vičemo na druge, da se nerviramo, da posežemo za nekim sredstvima za smirenje, ali mnogo bolji način jeste fizička aktivnost. Upravo sam to htjela sad. Malo čas ste pomenuli fizičku aktivnost i fizička. Jednu zdravu hranu da jednostavno svom organizmu pomognemo. Epo sad dolazimo do tog dela. Zašto se ne bi lečili hranu? Možemo li? Odlično. Možemo. Možemo. Kada govorimo o hrani i odnosu hrane i stresa, odnos je jasan i jednostavan. Jednostavna hrana koja je prirodna, ne previše prerađena, može da nam pomogne da prosto podigne i energetske i bilo kakve sisteme našeg organizma, mehanizme u stvari odbrane, da možemo da prođemo kroz stresnu situaciju, a da nas previše stresna situacija ne optereti u smislu da nam ugrozi zdravlje. Ali najčešće nekako kada smo pod stresom posežemo baš za hranom koja nam pruža utehu, privremeno barem, tih 15-20 minuta dok klopamo tu hranu, međutim posle toga bitno je šta se dešava u organizmu. Možda mi na psihičkom nivou ustima i mentalno osjećamo da nam je prijatno dok grickamo čokoladu, jedemo fast food ili tako neku težu masnu hranu, međutim organizmu uopšte nije prijatno jer on već pod stresom, već je dodatno stimulisan, već je dodatno opterećen i onda vi njega dodatno opteretite hranom koja zahteva i tekako puno vremena da bi se ta hrana i energije da bi se hrana svarila. Preporuka jeste da u periodima stresa se hranimo što jednostavnije, da uzimamo što više voća i povrća, semenke, orašasto voće. Znam da je prilično da su badem i lešnici skupi, ali možemo se usmeriti na semenke koje imamo u biošpajzu, možemo ih samleti i one isto zamenjuju dobro koštunjevo voće. Također moramo da obratimo pažnju na vodu, na unos vode, zato što je voda medijator svih procesa u organizmu i pomaže da se svi ti procesi dobro odrade u organizmu. Kada govorimo o hrani, o tome šta izabrati, kada govorimo o tome zašto je bolje izabrati jednostavniju hranu, to je pitanje jednostavno, zato što je to pitanje ekonomisanja energije. Kada se ujutru probudimo, svako od nas ima određenu količinu energije koja nam je potrebna za svakodnevne aktivnosti. Kada unesete jednostavnu hranu, ona vas uopšte ne opterećuje, vrlo brzo se vari u organizmu i za njeno varanje ne treba ni puno energije, niti puno vremena. Sa druge strane, kada se unosi hrana koja je teža, poput teškog mesa, masnoće i tako dalje, zahteva više energije za varanje i opterećuje sistem, jer meso se recimo se vari nekih 5 do 6 sati, zavisi koji je tip mesa.
Tako da vrlo je bitno da u tim trenucima sebe sačuvamo te hrane, možemo je jesti kasnije, ali kada prolazimo kroz stresan period, prosto organizam napuniti gorivom koje zaista funkcioniše i može da nam pomogne da izađemo u susret svim izazovima. Ali ako jedemo tu nezdravu hranu, to može biti itekako opasno po naš organizam za druge zdravstvene probleme. O da, jeste. Masna hrana... Iako je tako u takvom kratkom periodu, ako se više puta upražnjava, jer često smo po stresu. Jeste. Zato je bitno da obratimo pažnju uopšte na stil našeg života i posebno na vrstu ishrane na hranu koju konzumiramo. Kada smo pod stresom, opterećeni su odbrambeni mehanizmi organizma, odnosno srce brže radi. Često su zbog uticaja hormona krvni sudovi skučeni, suženi. Ako vi na sve to natovarite dodatno i masnu hranu, onda možete da napravite situaciju da doživite probleme sa srcem, jednostavnije probleme, ali i komplikovanije probleme koje mogu da vam ostanu za čitav život. E sad, da se dotaknem i te fizičke aktivnosti koja je jako važna. Često opet kažu neki, idem da se prošetam, da mi se um razbistri, da mi bude malo lakše. Koliko je ta fizička aktivnost bitna? Da li je dovoljna samo šetnja ili neka ozbiljnija vežba? Da. Kada pomenete nekom fizičku aktivnost, dosta osoba, barem koja ja znam, su bile u situaciji da ovako, nemoj, molim te, ne želim fizičku aktivnost, zato što se fizička aktivnost povezuje sa nekim naporom, naprezanjem, a kada ste pod stresom, već ste napeti i napregnuti, sad još i fizičkom aktivnosti da se bavite. Je nekako preko svake mere. Tako barem mislimo. Ali ne moramo da se bavimo nekom teškom fizičkom aktivnosti kada smo pod stresom. Kao što ste rekli, lagana šetnja, ako još možemo sa prijateljem da šetamo i da pričamo, da se ventiliramo ne samo u problemu, nego uopšte da razmenjujemo i emocije i misli, odlična je kombinacija za regulaciju stresa. Zašto? Zato što ili se šetali ili trčali, zavisi kakvi su čiji afiniteti, šta ko može u odnosu na svoju kondiciju. Poenta u tome da više kiseonika uzimamo, da moramo dublje da dišemo. Samim tim, kada više imamo kiseonika u krvi, bistrije se i razmišlja. Kiseonik i sama fizička aktivnost po svojoj prirodi nas opušta i oslobađa negativne energije. Također imate i mogućnost da se šetate i pored reke, zato što i oni vam omogućavaju da iz reke da odnesu vašu negativnu energiju. I to može da bude jednostavna fizička aktivnost, kažem, šetnja sa prijateljem. Ali fizički rad je zapravo odličan za oslobađenje od stresa. Ako imate bašticu neku, samo napred. Zato što kontakt sa prirodom, pogotovo ako možete da radite u toj prirodi, itekako blagotvorno deluje na mentalno zdravlje. I ne znam, skoro sam čitala da u stvari zaboravili smo na jedan odličan lek i za stres i za depresiju, a to je priroda. Sad moram da vas pitam, šta vaše iskustvo govori, iskustvo vaših kolega, psihologa, ko je u većem stresu, da li su to žene ili muškarci? Šta kaže statistika? Verujem da imate bar neki podatak, ono sa čim se vi susrećete? Pa, sada u suštini zavisi od posla kojim se muškarac bavi, jer ukoliko je žena domaćica, mogućnosti dozvoljavaju da žena ostane kući, pritom nema puno dece, onda nivo stresa njenog neće biti velike. Ukoliko ima puno dece, mislim dvoje, troje dece i tako dalje, obaveze su velike i može iskusiti veći nivo stresa za razliku od muža koji radi na određenom radnom mestu i zna sa kakvim se izazovima susreće. Tako da u zavisnosti od posla, od ličnosti i tekako zavisi kako će koji pol doživljavati više stresa, za žene je specifična jedna stvar, a to je da smo emotivnije. A za stres se dosta povezuju te neke neprijatne emocije, tako da nekad mi dosta uzbuđenije doživljavamo određene situacije. Sklone smo stalno da se vraćamo u mislima na šta je bilo, šta se dogodilo, šta sam mogao da uradim. Stalno vraćanje neke neprijatne možda događaje, što samo po sebi povezano sa ovom emotivnošću može da dovede do toga da žene generalno više stresa mogu da dožive od muškaraca koji nemaju tu naviku da se stalno vraćaju i da stalno pregledaju svoju prošlost i da nad njom ruminiraju. Dakle, sa stresom se suočavamo. E sad, koliko su ljudi zapravo spremni da se obrate stručnim licima za pomoć? Pa, nisam sigurna da... Mislim,
Nije takvo društvo, čini mi se, ne živimo u takvom društvu gde je potrebna pomoć psihologa, gde je, čini mi se, u drugim razvijenim zemljama sveta sasvim drugačija situacija. Pa sasvim drugačiji stav imaju po tome, jer kao što odlazite kod lekara za neke druge probleme koje imate, lekara opšte prakse, specijaliste, negde je sasvim u redu da se poseti lekar, ajde da kažemo, za dušu i za mentalno zdravlje. Međutim, kod nas, iako se situacija dosta promenila, još uvek postoje predrasude i sećam se još ranije kada sam ja odlučivala šta ću upisati i tako dalje, imala sam situaciju gde sam otišla kod svoje profesorice da rad diplomaturski u stvari odradim i kada sam izašla, moji vršnjaci kao šta ti, su mi rekli kao šta ti se dogodilo, šta ti fali, zašto si išla. Znači, uvek povezujemo nešto negativno, neprijatno sa odlaskom kod psihologa. Nekako kao da se neka vrsta stigmatizacije, čim izađete iz kancelarije psihologa i psihijatra, nosite se sa tim opterećenjem socijalnim, da se ljudi onako uzmačinju i da pitaju šta se desilo sa vama. Nekako, žao mi je što je tako, zato što nije situacija realna, nije takva, jer kad posle dobrog razgovora sa psihologom, psihijatrom, je tekako može da vam pomogne da rešite vaše probleme. A ako se ljudima i ne odlazi kod psihologa, jednostavno ne mogu tu barijeru da premoste. Značajne osobe u okolini, osobe sa određenim autoritetom, sa određenim životnim iskustvom koje smatramo mudrim ljudima u našoj okolini, i tekako mogu da zamene stručna lica, jer svojim iskustvom, znanja mogu da pomognu ljudima koji prolaze nešto što su oni prošli i da im pomognu svojim savetima. Stresa doživljavaju i najmlađi, o tome smo govorili, ali u stresu su i oni mladi koji su pred nekim životnim odlukama. Mnogi se odlučuju za upis određenih visokoškolskih ustanova. To je taj prijemni ispit koji stvara određeni stres. Da li će proći, da li će se upisati ono što se želi? Pa dođe do onog razočarenja. Šta dalje? Kako njima pomoći? Pa jedan period razočarenja mora da se prođe, taj stresni period razočarenja i nekako mirenje sa celom situacijom, taj proces mora da se prođe, ali bi bilo dobro da se mladi ohrabre u smislu da mogu probati sledeći put, da mogu probati nešto drugo, da ti godinu dana dok čekaju da polaže ponovo svoj ispit, prijemni ispit za fakultet, mogu da odrade nešto drugo na sebi. Ne moramo da zaboravljamo često da ako želimo da se izgrađujemo u bolje ličnosti, da koristimo svoje sposobnosti, to zahteva rad. Često podcenjujemo taj rad, tako da ti godinu dana može da se iskoristi za pripremu, za fakultet, za podizanje fizičke kondicije, za čitanje knjiga, za rad negde, tako da nije to besmisleno vreme koje nam je dato do narednog ispita i nije strašno ako se padne, to je prijemni ispit, jer i to je još jedno iskustvo koje nam može pomoći da se narednim neuspesima, možda još većim, lakše izađemo na kraj. A neuspesi se doživljavaju svakodnevno i svako ko suočavamo se. Rekli sam na početku sam da stres možemo sresti svuda, ali gde se najčešće sreće, gde ljudi najčešće doživljavaju stres? Šta vaše iskustvo govori? Moram da vas pitam. Može. Mislim da u međuljudskim odnosima najveći nivo stresa se može doživjeti, zato što posebno u porodici. Ako odnosi u porodici ne funkcionišu dobro, a za porodicu se kaže da u stvari naša mirna luka, kada izađemo od svih borbi, kada se vratimo iz spoljašnjosti i vratimo se kući, tu negde treba da bude neka fina atmosfera, dobri odnosi gde možemo da napredamo. Znači, prijatno mesto i plodno mesto za napredovanje naše ličnosti. Ali ako tu odnosi ne funkcionišu, ako su tu odnosi zategnuti i komunikacija veoma loša, onda velika količina stresa se doživljava upravo tu, jer to je mesto da želimo da budemo prihvaćeni, želimo da budemo voljeni, a ako toga tu nema, onda i tekako nemamo mirnu luku gde možemo da napunimo baterije, da možemo dalje da nastavimo. Tako da negde moje iskustvo, ono što ja posmatram, da međuljudski odnosi tekako mogu da donesu visok nivo stresa. E sad, ti međuljudski odnosi donose i druge probleme, i nasilje u porodici i sve ostalo. Jeste. I nasilje u porodici, to je potpuno drugi nivo i stresa i potpuno nova priča. To su već traumatične situacije gde koje zahtevaju sistem, stručno lice, ali ne samo psihologe, psihijatre, već i druge kolege.
Ivana, čini mi se da možemo malo nekako na neki način da zaokružimo ovu priču. Jedna interesantna izreka Georgea Barnesa koji kaže, ako biste me pitali na koji način čovjek može da produži svoj život, rekao bih vam, izbegnite brigu, stres i napetost. Ili jesam jesu pravo bio? Jeste. Zato što, kažem, da se vratim na početak naše priče, stresa treba da bude. Mm-hmm. To su neki normalni izazovi svakodnevni ili ne svakodnevni koji prosto nas onako vuku da koristimo naše potencijale. A koja je to doza stresa koja nam je dovoljna, dnevna doza stresa? Mala? Pa mala, tačno ćete osjetiti. Mm-hmm. Osjetit ćete određenu tremu, napetost, ali vas ne opterećuje, ne istimava vašu energiju previše, nego vas prosto mobiliše. Jer optimalna doza stresa nam pomaže da se fokusiramo, da imamo kraće vrijeme reakcije, znači da brže radimo stvari i da budemo izuzetno produktivni. I po tome ćemo, ako vidite da funkcionište dobro, da dobro završavate stvari, pritisak postoji, ali vi savlađujete pritisak i radite pod tim pritiskom dobro, to je optimalna doza. Ali kada vidite da vas taj pritisak previše opterećuje i da počinje da slabi vašu ličnost na neki način i vaš utiče na svakodnevni vaš život i funkcionisanje, da nešto vidite da nešto nije u redu, onda taj stres više prelazi u ovu stranu toksičnog, nepoželjnog stresa. Život bez stresa po toj izreci bi bio idealan, ali nisam sigurna da li ga baš danas ima. Ono što možemo da uradimo jeste da se više povežemo sa drugim ljudima, da se više povežemo sa prirodom i da se povežemo i sa sobom. I fizička aktivnost i zdrav fizička, rad. Jeste. Ivana, hvala vam najljepše za ovu priču o stresu. Nadamo se da smo nekima pomogli ukoliko se suočavaju, a suočavaju se svakodnevno sa ovim problemom, bar koliko toliko da pomognu sami sebe, ako ne, tu je pomoć stručnih lica. Hvala najljepše. Hvala i vama puno. Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55.